Vas-y. Svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Ovo je moja bicikla. Ovo je nekad bila bicikla. Da. A sad pa je škrinjar kupio. Bilo, a? Ovako, došli smo kod škrinjara da... Što dalje? Da mu sklopimo biciklu. On je skupljao delove i skupljao neko vreme. Skupljao. I pomogli smo mu malo Nemanja. Malo ja, Strahinji, malo cikloberza i u komarci. Vidi kako ide. A, vidite, i evo sada kad to da... Kad nemate alat kako da ovo, znači a može... Čekamo i Nemanju dođe nekom gde, on popravlja berač kuće valjda. Da. I tako to, pratit ćete kroz ovaj klip sklapanje škrinjarove, rađanje nove škrinjarove bicike. A tu je ona stara, čuvena iz prvih klipova. Pazite sad, imbus, šraf, šrac. Šruf. Šraf. Šraf. Sijem, pleti komarcu srebela, da. Drži ga, drži ga. Držim ga, ajde, ajde, ajde. Evo pojdemo. Ajde, ajde. Dobar je, dobar je, dobar je. To je zadnja glava. I dalje se ne javlja, a treba da dođe, nam donese ležajeve za ovo, ovde, za to tu, a za ovo, ovo. A nema ga. Hello. E, ovo što mrazim, sve, ali sedište da nemaš. Još da nemate ovaj specijalni ključ. Ja, to ti je izlomljeno, ne? Čutirate specijalno. Tako fabrički. Nemanja se još uvijek ne javlja i idemo do njega sad. Pošto ne možemo više da čekamo jer ono... Ne može. A? Idemo. A ti je zove ti gume? Ja. Nemoj da mi staneš na sedište. To. Aj, okej. Ja. Laze, od uvijek bio smotan. Ajde, dolaz kod mene, škrinjar. Ćao, mate. Čekaj da snimamo krizi vozača. I šoferu donesem. Šta kaj, daj opiši malo ovo vozilo. Kakav osjećaj kod ovog menjača. Kako radi ručna. Opel Frontera, šta je ovaj menjač? Da. Opel Frontera 95. godište, 2.8 TDI 4x4, ubrzanje od 0 do 100, večnost. I... Ima sirenu, što ključa je rezervna. Reduktor, prednja vuča, reduktor. Šeširi. Znaš te ti ovo služi? Red brzina. Gdje je ovo? To je... Sajla za vuču. Čekaj se. Felne 10 Jota, 15-ice. 265-70R15. I koliko kilometra može ići ovo? 110. Mugo. Znači, upolo od ovo, da? Da. Ja, nemanja. Stigli smo. Jao, Nemanja, jao, Nemanja. Jao, Nemanja. Jao, ljudi. Sad je te krenuo da pomaš. Pa šta si radio do sad? Pravo sam bicikl. Šta popravljaš, brat? Pa što si ga pokvario? Da, da drift. Ne ga vestim. Vidi ovo je. Kao da sad konja skinu tu. Bronx. Koja ti tu preporučuješ?
Iskreno, u stvari, onda i moja dobro. Ti imaš samo malo više. A da uzmem ja za svaki tur, pa ću vratiti. Ti uzmem sve ovo. Ma. Da, da, ću uzmem sve. Onaj kad kad nosi portiklo. Da, Nemanja nam je dao sve delove koji su možda potrebni. Možda nisu. Ona voli samo patike, patike za trčanje. Ajde. Čekaj bre, stani bre, stani, ajde vrati se nazad, da ukočim. Ajde. Ajde sad napred. Pa nemoj toliko bre. Evo nam nešto u mobilu. Ne, čekaj, tu mora da si ispravio lepo. Ovo je Rock Shock vila, ali trenutno nema nalepnice, bit će na njoj. Sad ide Todos. Ne. Pa nema više ništa što možda ide. Možda lanac ide. Ne. Ček, samo ja. Jedi, tu hrama. Evo ga i njegov brat. Ćao. Evo. Kaže čao. Stilista. Ti treba ne? Dečko sa stilom vozi Fiat Stilo. Tako je. On nešto kreto i stavljio, brat. Samo da odbiješ, bre, malo. Da nam ulazi, čva više i više. O, kako ušla, ko ono, ono. A, nije dobro. Ono, ono. A na ono ima ono, a? Ajde, držim, ne mogu da... Pa ide još lakše. Škrijara, ajde, ne mogu da držim. Sve se preznojio, djeti. Sve se te malo zaliže. To... Ovako trenutno izgleda. Te ćeš posle, luftanol ćeš posle da... Sa imbusanol. Jeste. Imbusol, s imbusol popraviš luftanol. Ne možeš sa... imbusanol da popraviš luftol. Onda neće da ima nožicu. Tam, tam, taram. Tam, tam, taram. Tam, tam, taram. Tam, taram. Tam, taram. Tam, tam, taram. To je to. Ali, nema diska. Au, da. Pa što ne razmišljaš? Što ne razmišljaš? Sad u rekvarce. Tam, ba, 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 tam, ba, tam, ba. Pa ne, tam, ne mogu ni da ga zašrapi. Pa, da, pa ipak bolje tam. Dobar dan. A dobar dan. Ovo je zadnja kočnica, ovako je prigrižena. Zato što da, kuće to prigrizalo. To je bila moja kočnica nekada. Lepo snimaj, žale se ljudi na snimanju. Dobre. Bila je nekada moja kočnica. I ja sam naslonio... Šta ne snimaš, žale ti? Ja sam naslonio biciklu na boks. I kuće je bilo nervozno jer je bilo zatvoreno i grizlo i grizlo. Ali ne pušta ulje. Što je najvažnije. To da nije grizo ne bi mi ni prodao. Ajdi bre, daj mi onaj, onaj, to. Onaj to, daj mi, otišu sam. Tako, i ping. Ping. E, vem, ti smetam tu vilicu, to sa uvom. Sad, dobro bre, ludi. A sad ću udari glavu u vilu, bro. Kad dvoje rade na jednoj bici. Prednji. To posle rješavaj. Da, ovo je lepo. Ufu, nema ni delut. Ček brzo, zategne. Šraf je malo duži, pa kači u vilu. Cuva ima bakarnu šajbu. Ali dobro, to je plus. Bakarnu šajbu sam skinuo sa onom duku. Evo, veze, bato, sve što je zlato i bakarno. To vrijeme. Ej, aaa! Špila. E, mi zezaj, ali sklopi smo brale biciklu od 500 eur. A znaš šta najviše vadio? Alex Sims Dejan 24. Jo, tu trebamo. Radi sve. Malo zeza, ali namestit ćemo. Neka. Megis? Ne. Što ne misliš? Ne volim slatko. Šta ne voliš? Da bude slatko u tome. On ne zna što je lijepo. Ali što se grineš? Ej, pre... Kako si više tako picu?
tu za cijelo. Pao je mrak, to je skrenuo i pogledajte ovo. Špiljar je otišao. Bicikla je sklopljena. To je ta Radon bicikla. German Engineering, kako već. Gde? Rad. Vidi. Samo Rad. Ma ide! Ajde na zadnji. To... Jel si pulje? Nije. Vidite to? Ovako, na brzinu da ispričamo. Alex Rims DM24. Felne, prednja i zadnja. Gume će menjati uskoro. Tisk tamo 160 mm. SLX menjač Shadow Plus, jel tako? Truvativ pogon, jedan lančanik napred, pozadi 9. Radon RAM. Pedale, koje su? Pedale. DMB-RBX100. Radon zlatni RAM. Zer Team. Wake Lula 40 mm. Buntrager. Volant je dobar volant. Magura Juli, prednja i zadnja kočnica. To je privremeno. Vila je... RockShox. RockShox. Šalimo se. To je moja vila jedna. Znate, bela iz klipova, sigurno. On je ovo farbu u crnu popravio, nema lufta, ništa. I to je SR Suntour, tako nešto. Ali bit će lepe nalepnice, uskoro samo treba se urade. Pusti Lazo, šta diraš? Pa, pada. Glave su kvando, prednja i zadnja. Evo, da ne lažemo. Da ne lažemo. I... To je to. I ljudi, to bi bilo to. Nadam se da se sviđa klip. Ako jeste, ostavite like, share, subscribe. Ovo na kraju nije bilo. Ovo na kraju se nije desilo. Šalim, ispaja lanac samo. Jer je Laza malo teži, pa onda... Kono! Vidimo se u sledećem klipu. Neću, udrži van. Ćao.